Pokreni jedan, pa dodaj dva. Oduzmi tri, četiri, pet, za nju već zna ceo svet, od nje te nikad ne boli glava. Da, to je mentalna aritmetika prava. Ako želiš da budeš pravi znalac, dođi u školu, malac, genijalac. U zabavku svi sve te silne divne brojke, zaboravi jedinice, dvojke i trojke. Ja sam malac, genijalac. U svoj abakus kaži prsti palac. Koncentraciju, memoriju, sve ukupno znanje dovodim u jedno savršeno stanje. Ja sam malac, genijalac. U svoj abakus kaži prsti palac. Koncentraciju, memoriju, sve ukupno znanje dovodim u jedno savršeno stanje. U osnovnoj školi vodim treći razred i imam unuku koja se upravo sprema za tebe da krene prvi i upisana je u školu Malac Genijalac. Vidim razliku i to veliku od polaska do sada. Stekla je samo pouzdanje, samostalna je i fino može da kombinuje neke stvari. Koncentrisana je na svoj rad. Mislim da je ovo pravi pogodak i jako smo zadovoljni njenim radom u školi Malac. Malac Genijalac je odličan za polaznike u prvi razred, stvara dobre navike, izrada domaćih zadataka, način razmišljanja, koncentracija i odlična podrška roditeljima. Škola Malac Genijalac je dobar način učenja matematike. Mom sinu Aleksandru je dosta pomogao pošto je krenuo u prvi razred. I ovo dosta možda imamo novo znanje koje je steklo ovde. Mislim da bi svaki roditelj koji ima mogućnosti trebao da upiše dete u ovu školu, zato što smatram da je to način sticanja znanja o tematike. Ono što sam primetila kod svog deteta, posle samo možda mjesec dana pohađanja ove školice, Malac Genijalac, je mnogo bolja koncentracija. Za mnogo manje vremena uspjeli da reći da vam je to koje je ranije možda tri puta duže morao da čitam da bi bili zapamtili neke činjenice. Primetilo se to i po uspjehu u školi, a takođe i kod kuće. Znači, mnogo bolju koncentraciju ima, sa mnogo manje truda uspjela da postigne sjajne rezultate. Kako u školi na obaveznim predmetima, tako i u van nastavnim aktivnostima. Tako čitimo na dodatnoj nastavi, na muzičkoj školi i mnogim drugim aktivnostima. Takođe sam primetila da je interesovanje mnogo veće za razne oblasti, sve stranine. Interesuje ga možda mnogo više stvari nego ranije. Tako da mislim da su benefiti mentalne aritmetike zaista višestruki. I zahvalna sam na tome što je eto, našem gradu postoji mogućnost da deca pohađaju školu mentalne aritmetike. Ja sam mama, dva malca genijalca, ovo je budući koji će doći za dve godine. Moje mlađe dete koje nije ni brojeve prepoznavalo, jedva sad sabira posle 3-4 meseca dvocifrene brojeve i napredovala je na svim poljima. A moje starije dete je sad tu dođe presrećno, presrećno sa časova i mnogo brže je savladala školski program. Zato što nema ocena i testova i zato što brže računamo u školi. Ja volim Malac Genijalac zato što mi pomaže da bolje računam i imam veću koncentraciju. Ja volim Malac Genijalac zato što imamo neafičan domaći na platformi i zato što imamo veću koncentraciju. Ja volim Malac Genijalac zato što sam više naučio nego što u običnoj školi mogu da naučim. Ja volim Malac Genijalac zato što imam veću koncentraciju i mogu brže da računam. Ja volim Malac Genijalac zato što mogu brže da računam i mogu da izračunam više brojeva.
domaćina platformama, nema ocena, nema testova. I malo genijalac mi je stvari pomogao zato što kad moja mama primjer svira klavir u sobi, ja mogu da se koncentrišem i da bolje učim i pamtim neke stvari vezane za školu. Času, bolje pamtimo ono što mi nastavnici i nastavnice pričaju, veću koncentraciju imam i bolje radim domaće kuće. Meni je malac genijal pomogao da bolje slušam na času, da bolje učim i pomogao mi je za bolje koncentraciju. Meni je malac pomogao da bolje pratim na času i da bolje učim i da pratim pažnju na glavu koju sam šalim u kolegi. Malac genijal mi se sviđa što brže reaktor računam i što brže shvatam stvari. Primetila sam da se mnogo brže sabiraju i uzimaju, a nisam ima toliko brza. I najviše volim da idem do vrhunca, najviše mi učiteljice sam prebijele. Meni se sviđa malac genijalac zato što u njemu nemamo kvantilnih, pismenih i ocena, sve smo naučili. To je neka čudna materija. Ja sam malac genijalac, u svoj abakus kaži prsti palac, koncentraciju, memoriju, sveukupno znanje, dovolj.